Mi smo imeli, ma većina su okolo 10 do 12 ovaca. I to se bude išlo svaki dan gore na brdo pasto ovce čuvati. I onda na večer se bude došlo dole doma i se bude to pomezlo kad se bude jance poubijalo, onda se bude napravila malo sira. A malo, od 10 ovaca, to 5-6 bude imele mlijeko i onda se bude napravila malo sira za zimu. I a jance se bude većinom prodalo radi toga da se kupi hranu. Inače bude se ubilo nekoga i doma, ali vrlo malo. To samo na velike feste. Bilo tako. A do ovih blaga smo imali kokose, sve okolo kuće ovako malo, nešto malo kokosi. I jaja bude bilo. I neki imali magarca, tako onda bude nam pomogli za nosit hranu na mera. Jer samo dva su imali živo magarci na selu. I to je to bilo sve kopano, nikako sada sve šuma. Onda se sve kopalo lijepo, bude bilo i boba, i fažola, i bizi, i svašta se imalo. Pomalo, ali se imalo, a sada nemamo ništa, samo drva. I to na neki segnake drva, pa ti smo svi stari. To je to.